Dobro jutro, Srbiju. Nastavljamo naš jutarnji program. Naša gošća ovog jutra je predsednica vlade Srbije, gospođa Ana Brnabić. Premijerka, dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Evo, mi smo sada, pratimo i natpise, pored svih čestitki našim sportistima od jučerašnjeg dana. Mi smo danas rešili da pričamo samo pozitivno i da negde slavimo, jer zaista Srbi danas i tekako imaju mnoštvo razloga za slavlje koji su nam sportisti doneli i nekako smo od njih navikli i sigurno smo da se vi pridružujete tim čestitkama. Možda bih mogla da vas pustim da i vi nešto kažete povodom toga, pa da se vratimo na temu koju smo želeli da započnemo sa vama, shodno potencijalnim izborima koji se bliže, sa činjenicom šta se sve dešava i na ulici, od strane opozicije, od strane vlasti, koji način se približava i šta nudi građanima Srbije, jer oni su, slažete se, najvažniji u ovom trenutku. Apsolutno. Mislim, najvažniji, jedini važni. Zaista naš narod, svi naši građani su jedini važni u svemu ovome. Kako mi živimo kao zemlja, kakav životni standard imaju naši građani, da li oni, da li njihova deca mogu da ispune sve svoje potencijale, da li mogu da se bore sa ostalima u Evropi za bolje poslove, za bolje plate, samim tim za bolje penzije. Da li mogu bezbedno da se prevoze i komforno putevima koje gradimo? Da li mogu da idu, da i oni uživaju u čarima savremenih tehnologija ili brzoj železnici? To je jedino što je važno. Dakle, ozbiljan, odgovoran čovek, ozbiljan, odgovoran čovek, pravi patriota, se zbog toga bavi politikom. Ne, zato što je važna vlast. Šta je važna vlast? Vi valjda uživate u tome da ste kao zemlja prepoznati po tome što ste, na primjer, dobili Expo, da budete domaćin na Expo 2027. kao što su mi sada svi na svakom sastanku, na svakom mestu u Koreji, su me čestitali i pitali kako ste uspeli to. Tražili nam ljudi zvanično da im dostavimo briefing, da im dostavimo izveštaj kako smo mi to uradili da bi oni pokušali da urade ono što je Srbija uradila. Jedna Republika Koreje. E, to je onda ponos, onda ste ponosni, onda znate da je vaša zemlja. Kao što, naravno, svakako za naše sportiste i svaka im čast i to je taj borbeni duh. Ali niko ne može da kaže da to nema veze sa tim kakva je zemlja, koliko se ulaže u sport. Dakle, mi smo na prethodnim olimpijskim igrama osvojili više medalja nego na tri prethodne olimpijade ukupno. To je odnos prema, ali ne samo prema sportu, prema državi, prema svakom građaninu, prema svakom privredniku, prema svakom selu, svakom gradu. To je pitanje uspešnosti države. A ne ovo što priča opozicija koja kaže, dobro, vi se borite za vlast. Ja sam želela da pustimo jedan prilog da je to negde uporedba jedne i druge strane, pa da i to prokomentarišemo, jer mnogo jednostavnije kada i naši gledalci pogledaju ovako na delu nego da mi prepričavamo sve. Evo, režim, može prilog. Ono što se može očekivati jeste da mi koji smo se borili za ispunjavanje tih zahteva. Ja negde naslućam da biste vi ipak razmislili o izborima na jesen. Dakle, što se tiče izbora, to nije tema. Da, ali kako shvatate to što za neke ljudi iz opozicije to ipak jeste tema? Ma za neke, to oni neka objasne. Ja vam objašnjavam zašto to nije. I neko oni objasne građanima koji očekuju da oni budu u prvom planu, a ne neki naši posebni. Najava Aleksandra Vučića da će raspisati vanredne parlamentarne izbore u ovom trenutku je samo pokušaj da proba da razvodeni protesti, da proba da skloni ljude sa ulici. Dakle, on pokušava da plaši mečku rešetom. On mora da ispuni sve zahteve koje su građani Srbije njemu ispostavili. O izborima smo i govorili i ranije, govorit ćemo i nakon ovoga, ali mislim da on tijelom pričom o izborima zapravo želi da nekako skrene fokus javnosti. Kaže da su izbori rešenje, što negde nije agenda dela opozicije koji učestvuje. To je potpuno nevažno. Režim ovoga trenutka kaže, izvolite, idite na izbore. Pa evo, ja sam rekao Ani Brnabić. A što ne idete na izbore? Ja sam Ani Brnabić u lice kazao, mi ne tražimo izbore. Ovo nije borba za vlast. Mi ne tražimo izbore. Ovo nije borba za vlast. Evo, mi ne tražimo izbore, mi tražimo da nas neko metne na vlast. Otprilike, jedna frekvencija. Mi ne znamo zašto su oni bili na ulici. Nije to samo do toga da oni nisu tražili izbore, ili nisu ih tražili, i to zaista svaka osoba u Republici Srbiji to zna.
nego su oni pretili da ukoliko, pošto Aleksandar Vučić rekao nikakav problem, ajde idemo na sve izbore. Ja sam rekao, moja ostavka je na stolu, evo krenete u tehničke razgovore, čim se dogovorite oko svega, idemo na izbore, nikakav problem. Nego su oni pretili, ne samo da oni nisu želeli izbor, oni su pretili da ukoliko raspišemo izbore, oni će izaći na ulicu. Evo, Zoran Lutovac, isti taj Zoran Lutovac koji je tokom prethodne nedelje, prošle nedelje u Skupštini pretio, jeli, kako će oni da blokiraju rad Skupštine, kako će oni da spreču usvajanje rebalansa budžeta, time se aktivno borili da nema povećanja plata, da nema povećanja penzija, da nema podrške, finansijske podrške deci do 16 godina starosti, da nema dupliranja subvencija za poljoprivrednike po hektaru, da nema dodatnog budžeta za lečenje dece ili za kapitalne investicije. Dakle, aktivno su se borili protiv toga. Taj čovek koji je rekao jedini razlog što ovo radimo je da raspišete izbore, 9. jula kaže, citiram, izbori za nas nisu tema. Ako raspišu izbore, imaće građane na ulicama. I 12. avgusta ponavlja isto to. Ako raspiše izbore Aleksandar Vučić, imaće građane na ulicama i imaće kampanju sa građanima na ulicama. Imaće građansku neposlušnost, pobunu, štrajkove, blokade i institucije. To kaže Lutovac i u julu i u avgustu. I onda se u septembru seti da priča nešto potpuno suprotno, verujući, oni zaista veruju da je naš narod toliko glup da ne može da se seti šta je bilo pre dve nedelje. To je njihova politika. Toliko oni cene naš narod. Evo njihov akademik, dakle veliki njihov podržavalac Dušan Teodorović, 6. jun, evo njegovo tvita da podsjetim sve, 6. jun čovek direktno preti i kaže ukoliko šibicar i lažljivac, jeli to je legitimno, legalno izabran predsjednik Republike Srbije sa otprilike 2.300.000 direktnih glasova svih građana Republike Srbije, tako ga oni nazivaju, toliko poštovanje prema institucijama. Ne volite Aleksandra Vučića, sve je u redu, niko vas ne treba da ga volite. Da ovako kažete čoveku za koga je glasalo 2.300.000 ljudi, dobro, sve govori o vama. Dakle, ukoliko šibicar i lažljivac želi izbore da bi se nekako iščupao iz političke krize, moramo odmah da napravimo pokret čiji će jedini zadatak da bude bojkotovanje izbora. 6. jun. Evo ljudi, 6. jun. A evo danas, 11. septembar, Stefanović, vanredni izbori su jedini izlaz. To isti čovjek govori. Ne, ne, ovo je Borko Stefanović, ovo je ono što ih podržava, oni iz one Slobodne Srbije, ili ne znam, ja već ne mogu da se setim zaista koliko imaju različitih pokreta. Ali zar nije cilj opoziciji, svakoj opoziciji? A oni idu sa ove partije. E, a Lutovac je, dakle, ako raspiše izbore, to je 12. avgust, imaće građansku neposlušnost, pobunu, štrajkove, blokade, institucije. Eto, to su ljudi koji pričaju da im je stalo do ove zemlje, do građana Republike Srbije, do našeg naroda. To je njihova politika. I sada vi mene pitate šta će biti sutra? Hoće sutra ponovo želeti izbore? Ili će želeti ono što žele u septembru? Ili će želeti ono što su želi u avgustu? Šta je tačna politika? Ni oni još uvek, verovatno. Dakle, tako da... Ono što je stvarno nekako, ne znam, meni je prošla nedelja, da sumiramo, bila zaista pokazatelj svega, svih razlika između nas, vlade Republike Srbije, opet moram da kažem, Srpske napredne stranke. Evo vidimo snimak gde oni kidišu, pokušavaju da blokiraju parlament, ti si uspela da govoriš, a onda su, rekao si, da oni pokušavaju da spreče donošenje rebalansa, plate, penzije, onda kažu, a mi nismo to uradili. Ne kaže, Vučić nas gađa našim parama. Znači, Vučić gađa građane parama. Da. Dobro, i to je loše zbog, znači, dobro, pa dobro, oni nisu to radili, realno. Mislim,
kako da vam kažem, nije da tada nije bilo para. Mnogo je para ušlo tada iz inostranstva. Jel to je bilo nakon onih demokratskih promjena? Morali su promjena. Oni da se obezbede. Ušlo je onoliko para i za bolnice, i za zdravstvo, ušlo i za puteve. Ali ništa ušlo toga nije uređeno. Druge stvari. Ali su oni samo gađali svoje džepove parama. Te pare su nestale. I to građani također moraju da razumeju. Vi razumete da je deficit bio preko 6%. Što znači da smo mi toliko više trošili nego što smo imali. I doveli državu do bankrota. A šta su građani od toga videli? Su imali plate? Su imali penzije? Jesu imali puteve? Jesu imali neki novi klinički centar? Su imali nove škole? Renovirane, rekonstruisane škole? Bilo šta od toga? Su imali nove muzeje? Ne. Sve je zatvoreno. Muzeji su zatvoreni. Klinički centri su se raspadali. Zdravstvene stanice po selima raspadale se. Nijedan novi put. A deficit preko 6,4%. A gde su te pare otišle? Pionirski grad bio možda za decu i omladinu, ne, bio je kuća velikog brata. To je tako bilo. I danas ti ljudi pričaju da imaju samo najbolji interes Srbije. Vidite, ovo što je meni bilo zanimljivo danas, Borko Stefanović, Đilasov i Marinikin, kaže, i to je rečenica koja najbolje govori u stvari zbog čega se oni bave politikom i tako, kako to za njih izgleda. Kaže, odakle Ani Brnabić kuraž i kočopernost da kaže da oni nikada neće otići sa vlasti? Zamislite, a ja sam rekla, i to svi građani Republike Srbije znaju koji su slušali Skupštinu, i to sam ponovila 3 ili 4 puta, nikada nećemo odustati. Nisam rekla nikada nećemo otići sa vlasti. Zato što meni to zaista, meni vlast ništa u životu nije donela finansijski. Donela mi je veliki ponos. Zato što na kraju krajeva i kad odem u Koreju, vidim kako se i Korejci drugačije odnose prema nama nego što su se bilo kad odnosili. Kada odem u Niš i kada dovedemo još dodatnih 100 miliona dolara investicije, kao što je bilo u sredu, još 200 novih radnih mjesta, za mene to znači sve. Kada Aleksandar Vučić izađe u petak na preskonferenciju i kaže pojeftiniće ovo, ovo, ovo i ovo, daćemo u novembru još 20.000 dinara jednokratne pomoći našim penzionerima, a onda još 14,6% povećanje penzije od 1. januara. Zato se bavite politikom. A njima je vlast sve. Dakle, ja nijednom trenutku nisam rekla, to oni čuju, nikada nećemo otići sa vlasti. Ja sam rekla, nikada nećemo prestati da se borimo. Što nećemo? Nikada nećemo prestati da se borimo. Za narod, borit ćemo se za Srbiju. Borit ćemo se za narod, borit ćemo se za plate, borit ćemo se za penzije. I kad odete u opoziciju, što da radite, otišli ste u opoziciju. Ali mi ćemo nastaviti da se borimo. Planovima, programom, a ne ovakvim glupostima kao oni kad kažu e, hoćemo izbore, e, nećemo izbore. E, ako raspišete izbore, mi ćemo da protestujemo protiv izbora. Onda kažu, ako ne raspišete izbore, mi ćemo da blokiramo rad Skupštine. Šta vam je, ljudi? Pa da li ste normalni? Da li vi zaista možete da se setite vi iz opozicije? Šta ste juče govorili? A ne preključe. Nikakvog smisla to nema. Ali dobro, da imamo prošla nedelja. Dakle, bila si u Skupštini, ti si uspela da uzvike, pištaljke, vuvuzele, navijačka muziku. Sredstva, da kažeš, blokada Skupštine nije uspela, usvojen je rebalans budžeta, građani će imati plate, penzije, plan da se sve to sruši nije uspeo. Nije uspeo. I mi nismo imali, još jednom da kažem i danas, dakle, da naši ljudi razumeju, naš narod da razume, mi nismo imali luksuz da pustimo da oni blokiraju rad Skupštine. Dakle, ne postoji taj luksuz. Zato što još jednom, da su oni uspeli prošle nedelje u svojoj nameri da blokiraju rad Skupštine, to bi značilo da mi nemamo novac u budžetu predeljen, pošto ga imamo ga, ali Skupština mora da mi imamo novac, ali Skupština mora da odobri rebalans. Da isplatimo ovo povećanje plata od 5,5% koje je išlo za prosvetu, medicinske sestre, tehničare i negovateljice, da od 1. oktobra, i to će se isplatiti od 1. oktobra, da do kraja septembra
isplatimo 10.000 dinara jednokratne finansijske podrške majkama dece do 16 godina starosti, odnosno u izuzetnim slučajima jeli samohranim očevima, ali je podrška za decu do 16 godina starosti, i to upravo u septembru, koji finansijski je najizazovniji mesec, zato što počinje školska godina. Dakle, posebno važno u septembru da mi to isplatimo, počinjemo da isplaćamo 25. septembra, da isplatimo do kraja septembra. Dakle, to je takođe bilo u rebalansu. Da imate povećanje penzije od 5,5% od 1. oktobra, to je takođe bilo u rebalansu. Protiv toga se borila opozicija. Kada su rekli blokiramo rad Skupštine, ne damo da se usvoji rebalans, oni su rekli mi ne damo da penzioneri dobiju povećanje penzije od 5,5% od 1. oktobra. Da poljoprivrednici, trenutno su, dakle, subvencije 9.000 dinara po hektaru. Mi smo se sa poljoprivrednicima dogovorili nakon teških, napornih, višesatnih razgovora po nekoliko dana da to dupliramo na 18.000 dinara po hektaru. Mi smo za to našli novac i predložili to u rebalansu. Sva opozicija koja je pištala, vrištala, puštala muziku, atakovala na druge kolege narodne poslanike samo zato što se ne slažu sa njima, svi oni su bili protiv dupliranja subvencija poljoprivrednicima. I za lečenje dece, da ne pričamo da su pokušali da spreče da rebalansom damo još 3,9 milijarde dinara za lečenje retkih bolesti. Već i kada je narodni poslanik Jahja Ferhatović pričao kao otac teško obolelog deteta koliko je teško boriti se, kada je pričao o tome kako se bore deca i njihovi roditelji, deca koji imaju leukemiju, oni su ga okružili i nisu mu dali da priča o tome. I ovako mu mahali papirima i puštali muziku dok je čovjek pričao to. Vi razumete da je to opozicija koja kaže da im je stalo do ljudi. Da je to opozicija koja kaže da im je stalo do naroda. Da je to opozicija koja kaže da je stalo njima do ove zemlje. To je zaista sumrak ljudskosti. Ja jednostavno nisam mogla da verujem. Sedim tamo i pomislim, valjda će sada da, makar iz poštovanja prema tome što čovjek priča, učute. Ne, oni su počeli da puštaju muziku na to. To su takvi ljudi. Negde bi to donekle bilo razumljivo da opozicija to radi u Skupštini, da vladajuća koalicija, većina i u Skupštini žele da se smanje plate, da se smanje budžeti, da se oduzmu već postojeća prava zato što država nema. Ali kada se nešto daje za njih same, i za njihovu decu, šta oni hoće? Dakle, to je malo zbunjujuće sada. Nešto što smo mi svi napravili, svi mi kao zemlja, mi smo se trudili, mi smo se borili, mi smo se borili i trudili poslednjih 9-10 godina od kad je Aleksandar Vučić krenuo one kao premijer tada teške mere fiskalne konsolidacije. Od tada, ništa od toga nije bilo popularno, ništa od toga nije bilo lepo. Na svakim izborima je dobio više glasova. Zato što su naš narod je shvatio koliko je to važno i zbog čega se to radi. I video polako da se to unapređuje. Ali da vidimo onda sve to. Dakle, zbog toga smo mi morali da izdržimo. I izdržali smo i usvojio se rebalans budžeta. I sada imamo sve. Od 25. septembra krećemo isplatu tih 10.000 dinara deci do 16 godina starosti svima onima koji su se prijavili, a sada ih ima već preko milion. Dakle, idemo u dupliranje subvencije za poljoprivrednike, idemo od 1. oktobra u povećanje penzija, imamo da isplatimo od 1. oktobra ove povećane plate prosvetarima, medicinskim sestrama, tehničarima, negovateljicama, imamo dodatno novac za lečenje retkih bolesti, idemo dalje, kapitalne investicije da povećamo rast u četvrtom kvartalu. Iako ovo se deluje čudno, neki kažu da zapravo opozicija ovako burno reaguje na te rezultate koje trenutna vlast postiže, zato što to umanjuje njihovu snagu na predstojećim izborima, zato što će narod da kaže, pa evo, za vreme Aleksandra Vučića za poslednjih 10 godina nam se desilo sve ovo, i bolnice, i putevi, povećanje penzija, povećanje plata, naša deca neće samo preko SMS-a da se leče. Dakle, sve ono što jesu bile najveće kritike vlasti, bilo kojoj u ovoj zemlji, dolazi sada do pomeranja tih granica, do penzije koje će biti mnogo veće, da je razlog njihove pobune u Skupštini upravo
što ne žele se to desi da se spreči, u ovo vreme. Da se to desi. Jer onda su to, kažu, kampanje da se godine traje. Nikakvu šansu. Da li je to razlog možda? Jer oni ne nude ništa. Jer oni nemaju šta da... Ja ne mogu da pričam o njihovim razlozima. Ja te i takve ljude duboko ne razumem. Dakle, ja ne mogu uopšte da se stavim u njihovu poziciju i da kažem, ja, vidite, da sam ja pričala nešto u junu, julu, avgustu i onda potpuno suprotno u početkom septembra, a meni bi bilo sramota da izađem građanima na oči. Zaista bi mi bilo sramota. Da se penjete onako po klupama u Narodnoj skupštini Republike Srbije, u vuvuzelama, tamo gde su vas građani birali da pričate i razgovarate, da debatujete. Tako je. Ja ne želim uopšte da se stavljam u tu poziciju da razumijem šta oni žele. Ali ono što je meni neverovatno je da oni ne shvataju koliko oni svim time vređaju sve građane Republike Srbije. Zato što oni misle da se građani ne sećaju šta su ti ljudi pričali ili šta svako od nas priča mjesec dana prije toga. Toliko ne podaštavaju građane. Zamislite da ja kažem, pričamo sada mi ovde, i ja kažem, ma gde se oni, gde se Marić i Katarina sećaju šta sam ja pričala pre dve nedelje. Zamislite koliko ja onda nemam nikako lepo mišljenje o vama. Tako oni imaju mišljenje o građanima Republike Srbije. A gde se on se baš sećaju, oni šta sam ja pričao u julu i avgustu. A čekaj, sećaju se. Sećaju se zato što ste pretili dodatnim protestima ako raspišemo izbore. Govorili da Aleksandar Vučić kaže nemamo problem, evo raspisat ćemo sve izbore. Ako želite, nikakav problem. I vi govorili to Aleksandar Vučić priča kako bi, što bi Miki Aleksić rekao, razvodenio proteste. Dakle, to je, dakle tako je bilo. E sada, a što je to bila prva polovina nedelje? Samo da se vratim na tu nedelju, jer ona zaista simbolički prikazuje sve zašto se mi borimo i kakvi smo mi i kakve su naše vrijednosti. I čitava opozicija, kao što i oni kažu, tako i ja također kažem i govorim već mjesecima i godinama, ne postoji razlika između njih. Ne postoji levo i desno. Čitava opozicija, zajedno. Jeli Boško Bradović se zahvalio svojim kolegama iz opozicije što su evo konačno pristali na to što je on pričao sve vrijeme. Pa oni su zajedno potpisivali sporazum sa narodom, pa oni su zajedno protestovali da se nekako napabirči taj cenzus od 3% da uđe u Skupštinu, pa oni su svi zajedno glasali za Borisa Tadića, nema veze. Dakle, dan nakon izbora su oni svi zajedno, od Zavetnika i Dveri i Miloša Jovanovića do Đilasa, Marinike, Borka Stefanovića, Lazovića, Dobrice, ne davimo Beograd, Zelenih, Moramo i svih ostalih, pošto se toliko više svađaju da ne znam ko je sa svim, ko je jedan sa drugim, Mikija Aleksića. Dakle, svi su rekli, ako imamo jedan glas više, mi ćemo da napravimo većinu. I pokušali su u gradu da naprave većinu. Svi zajedno. Ovi zeleni, ne davimo Beograd, to su rekli, mi nemamo nikakav problem da pravimo koaliciju sa Zavetnicima i Dverima, kao što su Zavetnici i Dveri rekli, mi nemamo nikakav problem da pravimo koaliciju sa ovima, mi smo svi protiv Aleksandra Vučića. I to je univerzalna njihova vrednost. Dakle, to je to. Dakle, svi oni skupa su krenuli, pokušali da bojkotuju rad Skupštine, da bi bojkotovali ovo povećanje plate i penzija. Mi smo, nismo odustali, izborili smo se. U redu, pištite, vrištite, mi ćemo da radimo svoj posao, zato što ako mi ne radimo svoj posao, neće biti povećanja plate i penzija, ni većeg budžeta za lečenje sa retkim bolestima, ni dupliranja subvencije za poljoprivrednike, niti jednokratne pomoći majkama sa decom. I izborili smo se. I onda dolazi drugi deo nedelje. Dakle, izlaze Aleksandar Vučić, predsjednik Republike Srbije, ima preskonferenciju. Na toj preskonferenciji kaže, zadovoljan sam bio što sam mogao da potpišem dobre zakone, dobra borba u Skupštini, izborili smo se za veće plate i penzije. Dodatne novce za decu, dodatne novce za penzionere. Pritom, poštovani građani Republike Srbije, radili smo na tome i mogu da najavim pojeftinjenje osnovnih životnih namirnica.
Zato što se borimo dodatno za naše građane. Pokaže čovjek sve to i dodatno najavi jednokratnu finansijsku podršku penzionerima od 20.000 dinara u novembru ove godine. Na sve to opozicija ima da kaže šta? Da zbija šale oko parizera. Da se smeje svim građanima Srbije. Ne smeju se oni parizeru. Oni se smeju običnim ljudima. I da priča o tome kakav je to ekonomski tigar, šta ekonomski tigar je kada stvari poskupljuju, a ne kada pojeftinjuju, jel? To je tako u njihovoj glavi. I ko jede parizer i ko pije taj sok i ko koristi taj deterđent. I ponovo pokazuju kakvi su. Dakle, na to što elita, smo mi povećali plati penzije, iznad. Što je Aleksandar Vučić najavio još jednu jednokratnu finansijsku podršku penzionerima i dodatno pojeftinjenje osnovnih životnih namirnica, njihov odgovor je da se smeju i da se sprdaju sa tim. A šta je smešno? A kakav je bezobrazluk to što oni rade? Kakav je to bezobrazluk? Ja sam gledala iz Koreje i nisam mogla da verujem. I zaista odande nisam imala ni priliku, a nisam ni mogla... Mislim, zbog domaćina suviše bila važna ta poseta da odgovorim kao predsjednica vlade, ali bilo mi je važno da nekako i nastavit ću narednih dana, samo da svi znaju, da sumiram proteklu nedelju. Zato što je protekla nedelja rekla sve o svima nama. I ko se zašta zalaže, i kako, i koliko radi, i koje su njihove vrednosti. I onda je bilo, jao, parizer, jao, evo sad sam, to je na Twitteru bila. I to je sve što umeju da urade. Aj napišem, hajde da napišem Twitter da pokažem ja kako sam ja elita, kako sam ja pametan, kako sam ja neverovatan, i ko to jede parizer, i ko kupuje taj deterđent, i da se valjda sprdam sa narodom. I evo onda imamo... Jedna od njihovih novinarki kaže osnovno svojstvo čoveka je stid. Neki ljudi, kaže, dužni ste da ljude upozorite da ne jedu đubre od parizera puno otrova. Neki ljudi su večito gladni, nemaju granice u nastojanju da sebe nahrane. Pa onda imate onog Zelenovića koji je postao poznat i popularan tokom također prethodne nedelje koja je bila puna događaja. Po tome što je ukrao Facebook stranicu Ćuti, koji kaže ponedeljak prženi krompir, utorak pire, sreda pečeni krompir, nemoj tigre, mnogo je. Valjda je što glupo jesti krompir, oni, ja ne znam šta jedu pohovane džambolaje, pa je bez veze valjda da jedu krompir. A Janko Veselinović još jednom da i on bude duhovit, jel to nema, to duhovitosti sve vrce, samo se takmiče onako. Da li je vratio korpu u Lidl? Evo Zoran Lutovac. Svi za jednog, jedan salamu za svi. Evo pogledajte ove. Nije samo da se smeje ljudima koji jedu salam. Nije samo da je njemu smešno što nešto treba da pojeftini. Nije samo da mu je smešno što se predsjednik Republike Srbije bori za to da nešto pojeftini. Ne, on se sada sprda i sa našim košarkašima. I sa našim selektorom. I valjda i Piroćancima. Zato što oni moraju jednostavno, ljudi moraju da ispadnu jer oni su nešto iznad i prvaka sveta i Novaka Đokovića. Evo Dveri, ako nemate za hleb, jedite parizer, neće lako proći. Ja se izvijem, ja bih dodala na Dveri. Dveri su napisala između ostalog upravo na tu fotografiju predsjednika. Sve što Dveri radi, itekako ima odjeka, iako to mnogi ne primećuju, ne priznaju. Danima vodimo kampanju za smanjenje marži i trgovinskim lancima i da budu marže na 20 osnovnih životnih namirnica. Kad je predsjednik to uradio, oni kažu i predsjednik države danas pokreće novu predizbornu kampanju baš na ovu temu. Nije li to za pohvalu da ako je bio predlog opozicije, da vlast kaže pa evo ovo je dobra ideja, hajde da zaista pokušamo da, jer mi znamo da postoji talas poskupljenja cena zbog rata u Ukrajini. To je neverovatno. Pa zar ovo nije na njegov ponos ako je prihvaćeno? Valjda za pohvalu da nešto poskupi. Jer kad pojeftini, onda nije dobro. Nije dobro, Vučiću, što si se izborio da pojeftini? Što? Trebalo da poskupi da bi mi pokazali da smo ekonomski tigar. To je njihova, valjda, deviza. Ili da pojeftini kada mi dođemo na poziciju da mi kažemo da je pojeftini. Evo sad da vidimo ovako.
pošto je njima parizer fuj i katastrofa i taj deterđent od litar ili ne znam litar i po, to su užas. Užas jedan to fuj. Ko to koristi, jel? Mi tako to ne koristimo. E sad da vidimo ovako. Dok su oni bili na vlasti, svih tih 12 godina, preko 500.000 ljudi je ostalo bez posla. Nezaposlenost je tada dostigla 26%. Nezaposlenost mladih preko 51%. I ti koji su imali neku sreću da budu zaposleni ili umeđu vremenu da ne ostanu bez posla, su primali prosječnu platu od 330 evra. I minimalac je bio oko 170 evra. Šta se tad jelo? Biftek? Jastozi? Svi su imali, jel, da jedu šta god hoće. Evo vam, ovo je onaj moj omiljeni grafikon koji u stvari pokazuje još jednom. To je onaj grafikon od koga je Boris Tadić pravio avijončić. Tako je, avijončić. Znači, ovo je od kad su ovi što valjda jedu pohovane džambolaje, a smešno im je što narod jede parizer, kad su došli na vlast. Ovo je bila Srbija. Vidite, ovo je broj zaposlenih. Ovo je 2000. godina, ovo je njihov period vlasti. Dakle, jedino što je bilo sigurno i u šta ste mogli da budete uvereni kao prosječan građanin, stanovnik Republike Srbije, je da ćete najverovatnije ostati bez posla. To je njihov period. Ovo je period od kada Aleksandar Vučić postaje predsjednik vlade, nakon toga predsjednik Republike. Ovo. Ovo. To smo mi. Tako da, da, znate kako, i u Singapuru, pa i u Seulu, u Južnoj Koreji, imate ljude koji nemaju novca, koji ne mogu sebi da priušte ne znam šta, ali ozbiljna i odgovorna vlast se bori za te ljude. Da vam pokažem sada dalje. Ovo je prosečna neto zarada u Republici Srbiji. Ovo je kada su oni bili na vlasti. Ovo je danas. Dakle, i ovo je 2023. Ovdje nemamo 2024. kada dodatno dolazi do dramatičnog povećanja minimalca, koje treba još da dogovorimo, dakle, samo da to ustanovimo. Penzija, plata i svega ostalog. Dakle, ovo će biti, ja mislim, do kraja godine će biti prosječna plata u Republici Srbije oko 820 evra. Da? Ovo je minimalna zarada. Evo ovako, od 170 evra minimalca, tad su valjda ljudi mogli da priušte sebi svaki dan biftek, pošto to tada su oni vodili našu zemlju i to već 12 godina, do ovoga gdje će sada 2024. godine od 1. januara minimalna cena rada biti preko 400 evra. Od 170 evra smo krenuli. Ovo je prosječna penzija. I ovdje nemamo sva jednokratna povećanja koje smo davali počevši uglavnom od 2020. godine kao podrška pandemiji koronavirusa, pa nastavili i, dakle, imamo sada povećanje od 1. oktobra, zahvaljujući tome što nismo dozvolili blokadu Skupštine koju je želela i nameravala opozicija, i imamo 14,6 ili 14,8% od 1. januara 2024. Ovo vam je stopa nezaposlenosti. Stopa nezaposlenosti je april 2012. 25,9% u Republici Srbije. Šta mislite, kako su tad ljudi živjeli? Kako je tad, čime se tad hranila prosječna porodica u Republici Srbije? Pa im je danas smešno pojeftinjenje parizera. Valjda treba da poskupi, jel? To je vaša politika, da? Do sada je 9,6%. To su pokazatelji i toga da ne smeju se oni parizer ni cenama. Oni se smeju narodu. Oni se smeju narodu. Zato što oni ne znaju da prosečna osoba u Srbiji kaže, pa ja u svom radnom veku nisam imala novac da kupim kule. A sada imam.
Oni to ne razume. Oni stalno i stalno, svaki dan, samo vređaju i ne podoštavaju naš narod i sve naše građane. I sa tim parizerom, i sa tim deterđentom, i sa ovakvim tweetovima, i sa ovim izborima i zahtevima da hoćemo izbore, nećemo izbore. Kad nećemo izbore, ako vi raspišete izbore, imamo da blokiramo sve, građanska neposlušnost, opet ćemo da maltretiramo građane na ulicama, ali kad hoćemo izbore, opet ćemo da vas maltretiramo. Sve jedno. Dakle, kako god mi hoćemo u tom trenutku, mi ćemo da blokiramo od puteva do skupštine. Eto, ono što ne može politika da se ospori jeste ankete koje jesu urađene, da zaista u posljednjih nekoliko godina naš narod jeste bio siromašan narod i putovalo se, zvali nas paradajz turisti. Mnogi su u posljednjih nekoliko godina prvi put imali mogućnost sa porodicom odu pa i u Grčku, pa i u bilo koju drugu zemlju koja nije najbliže Crna Gora, da se ide vozom po 13-17 sati se putovalo. Zaista smo izgubili možda osjećaj da naš narod ne živi ni na kavijaru, ni na najskupljim pršutama i biftecima, nego da zaista je bilo situacija da nije bilo ni za paštetu. I da mi zaista treba budemo ponosni što se nešto pomera i pokreće. Da je uvijek treba više treba, ali mi želimo da čujemo šta je to što se nudi drugo više, ali to retko kad čujemo. Ali čekajte, vi razumete da je ta mržnja prema Aleksandru Vučiću, ali i prema Srpskoj naprednoj stranci, ali prema Aleksandru Vučiću zato što je on personifikacija toga da može i treba mnogo da se radi, da Srbija ne samo da treba, nego i može da ide napred, da plate i penzije mogu da rastu, da možemo da gradimo puteve, da možemo da gradimo bolnice, da možemo da uvedemo internet u svaku školu, da možemo da izgradimo naučno-tehnološke parkove, da možemo i mi da imamo brze pruge i da se za 33 minute ide od Beograda do Novog Sada. On je personifikacija, pa zbog toga njega toliko mrze. Vi razumete da je ta mržnja njih toliko zaslepila, da su oni toliko poludili od te mržnje, da smo mi također i juče na jednoj od taj tajkunskih Šolakovih televizija čuli da je možda dobro što košarkaši nisu osvojili zlatnu medalju. Jer bi zato što vlast bi to iskoristila. Vi razumete tu mržnju. Dakle, njima više nije, neka naši sportisti izgube. Nemojte da nešto pojeftine. Nemojte da se podižu plate i penzije. Jer to će sve valjda da se pripiše Vučiću, pa onda mi nećemo imati. I bolje bi bilo da gube. Za kraj želim da vas pitam. Bilo bi najbolje da svi naši sportiste gube. Bilo bi najbolje da nema pojeftinjenja i bilo bi najbolje da ne rastu plate i penzije i bilo bi najbolje da mi osluškujemo šta njihov unutrašnji glasić kaže u vezi sa izborima. Je li ih danas hoćete ili ih danas nećete? Pošto dakle, moramo da završimo, vrlo kratko, da li se ovo što mi sada pričamo narod osjeća i vidi? Ja sam sigurna da da. I sigurna sam, i naročito sad posle prethode nedelje, da razume ko se kako i koliko bori. Premijerka, hvala vam najlepše. Vidimo se uskoro ponovo. Poštovani gledalci, mi ovim razgovorom završavamo ovo izdanje jutarnjeg programa. Vidimo se sutra u isto vreme, na istom mestu. Kolega Mariću, hvala. Hvala, doviđenja.